Dobar dan. Ajde ljudi, ajde ovamo malo, priđite slobodno, ajde. Priđite slobodno, ovu ekipu otprilike znaš, ajde. Bolje vas našao. Kako ste? Ja ću ja. Bravo. Dobro. Razapinjanje rova. Da, a bez toga ne smijemo. Pazite se. E, ajde neka stane malo. Znači od trenutka na vamo svakog odbaca kuće se mojkaru su privezene na novo. Znači najdeo kanalizacije je već u funkciji. Ja, mlekaru smo mlekaru je bila povezana na neki vod koji je išao dole. Ispod je ova puta ispravila mi to. Vem lekar. Ono je dole pravo siva. Siva Delfi. Da, da, da. Međutim sad smo pratili u glavni vod. Mi sad su rešili problem s tim što su ispod tog nivoa. Nema da Aha, oni su pravili probleme njima. Pa zeli su taj neki vod su bili priključeni koji je manji kapaciteta. I kad desi se nekad izađe, tamo ljudi napravi masnotja. Koliko ti si meni rekao, 50 miliona 100 godišnje? 60 miliona je, znači 48 miliona je bilo po projektantskim cenama pre 5 godina. 60 miliona na 2017. 108 je bilo prijavljeno bez ove ulice. 108 ljudi od 126, 108, ne znam, bez ove ulice, ova ulica nismo ne računali. Dobro, to ima i Mostara.